Zdravo, moje ime je Ivana. Dobrodošli na VR Akademiju 2. YouTube reklamiranje funkcioniše preko ljudi koji prave sadržaj, onih koji konzumiraju sadržaj i ljudi koji reklamiraju svoje proizvode ili usluge. Dobrim pozicioniranjem u okviru YouTube-a privući ćete veći broj potencijalnih kupaca. Nikako ne zaboravite da posebnu pažnju obratite na kvalitet vašeg sadržaja. Uskladite sadržaj formatu reklame koji postavljate. Vaš vizual treba da privuče pažnju posetiocu i da zadrži njegovu pažnju najčešće u veoma kratkom vremenskom intervalu. Cilj vaše kampanje predstavlja osnovu na koju nadograđujete preostale elemente. Ukoliko ste početnik, izaberite cilj sa kojim možete jasno da gradite reklamu i formirate iskustvo u oglašavanju na YouTube-u. Budžet na YouTube-u možete nešto slobodnije da koristite u odnosu na reklamiranje preko recimo LinkedIna ili TikToka. I dalje budite obazrivi kako trošite novac, ali razmotrite mogućnost poput kreiranja grupnih reklama unutar jedne kampanje. Ne zaboravite da proverite da li vaša reklama ispunjava uslove koje YouTube postavlja, kako ne bi došlo do neprijatnih iznenađenja ili manje zarade koja je prouzrokovana vašom nedovoljnom informisanošću. Razmišljajte o relevantnim ključnim rečima i načinima na koje ključne reči mogu da rezultiraju boljim prihodom kada je vaš biznis u pitanju. Koristite mogućnost da što bolje odredite ciljnu grupu i pozicionirate vašu reklamu. Mogućnost pravljenja grupnih reklama koristite kako biste razlučili koja je reklama najuspešnija. Nemojte previše komplikovati kampanju i služite se metrikom. Ukoliko ste napravili kvalitetan sadržaj, nadalje je samo važno da ga na pravi način distribuirate. Koristite popularnost koju je video kraćeg formata stekao proteklih godina i potrudite se da u kratkom vremenskom periodu vašom reklamom poručite ono što je važno. Iskoristite svoju kreativnost do maksimuma i redovno učite o marketingu.